Ćao ljudi, ja sam Trba, a danas pre nego što krenemo da naručujemo, želim svima vama da se zahvalim na podršci, da vam kažem da i dalje pišete u komentarima i na Facebook stranici vaše predloge i vaše kritike, svaka kritika je dobrodošla. Uostalom, baš zbog toga što ste vi predlagali dosta u komentarima i na Facebooku Viva Casual, mi danas radimo taj restoran, pa hajde da krenemo. Oni inače rade 24 sata dnevno, a do 4 ujutru rade dosta. E sad, oni imaju ogroman izbor roštilja, mislim kontam da se oni najviše na to koncentrišu. Mi ćemo za početak da uzmemo gurmansku pljeskavicu, 200 grama, 270 dinara. Nećemo staviti nikakav prilog da posjetimo lepo ukus. Stvarno imaju ogroman izbor roštilja. Viva Ražnjić, 350 grama, ćevap, meso, belo meso, svinjski file, slanine. Ja pola toga ne mogu pojedeti. Naruči! Stvarno imaju ogroman izbor roštilja. Vidi ove kofice. Hrskava piletina, velika. 240 grama, biramo sos. Barbecue sos ne bude ovde. Imaju veliki pomfrit. Tu uzimamo sigurno da probamo kakav je pomfrit. I pileća krilica. Ali uzmemo ovde mala porcija, ali ovde ćemo uzmemo semet majonez sos. A koliki su im velike porcije? Pa mala porcija im je 150 grama, velika 250 grama. Vidi, oni imaju roštilj na kilogram. To je baš cool, to je ja. Sendviči imaju pokovani kačkavalj, sendvič šunka, kačkavalj i filovani sendvič, to je sa svojim bratom Emmentalerom u Lepinji, prilog Power Pomijonez. Evo ćemo salatu. Salata im je 400 grama, on piše obrok salate. Šopska salata, grčka salata i cezar salata. Šopska. Ima li šta srpski od šopske salate? Sem šešelje. Jebote. Imaju čorbice, imaju pileću čorbicu, teleću čorbicu. Ćemo teleću čorbicu. S pavlakom, bez pavlake. Čuo sam da imaju do jaja pite. Pita višnja vanila. To je mnogo jako, 100%. I pita šumsko voće nugget, a? Evo, u korpi sad imamo gurmansku pljeskavicu, 200 grama, Viva Ražnjić, 350 grama, hrskava piletina, veliki pomfrit, pileća krilica, filovani sendvič, šopska salata, teleća čorba i pita s višnjem i pita sa šumskim voćem. To je sve ukupno 2180 dinara. A čekaj, ako će to sve da pojede? Klopa je stigla, od čega da krenemo? Ajmo prvo najveći kesa. Na svakom pakovanju piše šta je i piše šta je unutra od priloga. Prvo je gurmanska, evo u Lepinji bez priloga. Merimo temperaturu. Temperatura gurmanske je 61,1. Ona znači spakovana prvo u stiropornu kutiju, a posle toga u pakirnu kesu. Pa da probamo. Lepo mekana lepinja, koja je topla, gurmanska je punjena šunkom i kačkavaljem, baš je dobra. Lepo pečeno meso, puno šunke, puno kačkavalja, bukvalno savršeno, mi smo uzeli bez priloga da bismo vidjeli kakav je ukus mesa. Uz svaki obrok dobijete po 2 salvete i dobijete po 2 čačkarice, što je baš cool. Idemo dalje. Sljedeće također lepo upakovan Viva Ražnjić. Piše šta je, piše u čemu je i piše šta ima od priloga. Mi smo isto Viva Ražnjić uzeli bez priloga. U Viva Ražnjiću ćevap, meso, slanina i belo meso. Sve je toplo, sad merimo temperaturu. Temperatura 71,2. Opet mekana lepinja, opet sve jako toplo. Toliko toplo da ne mogu da držim. Probat ćemo prvo sve zajedno, pa onda jedno po jedno. Savršeno. Probat ćemo jedno po jedno. Prvo, ćevap meso koje s druge strane ima belo meso. Sve savršeno ispečeno. Slaninica. Savršeno grilovana, imamo dosta mesa, znači mesnata slaninica. Ja sam oduševljen. Sljedeći na redu nije roštilj, sljedeći na redu je filovani sendvič. Upakovan isto u stiropor i on topao, doduše ne kao Ražnjić i pljeskavica. Temperatura filovanog sendviča je 41. Mi smo od priloga stavili pavlaku i majonez, unutra su i vrat i Emmentaler. Suvog vrata baš ima puno. Kao i priloga, ukusno i slavno koliko treba. Hleb mekan, ovo inače je topli sendvič koji je bio u tosteru. Sljedeće je šopska salata. Uz šopsku salatu dobijate maramice i pribor, viljušku. Šopska salata zapakovana u providnu plastičnu kutiju. Vidite, preko ima dosta feta sira.
Evo, od kako sam otvorio osjećam da ima baš puno luka. Salata nije posoljena, petersilj je savršen, luka ima stvarno puno. Inače, povrće je hladno, što nam je opet govori da je sveža salata. Paradajz i krastavac u istom odnosu, puno ima luka, ništa nije usoljeno i preko toga savršen feta sir. Sljedeće na redu su nam, tako reći, ove kopice. Set majonez sos, barbecue sos, ono što smo naručili. Stižu u malim plastičnim provednim kuticama. Idemo jedno po jedno. Prvo je pomfrit. Pomfrit sečen na velike komade. Mekan, topao. Izmerit ćemo temperaturu. Temperatura pomfrita 50 stepeni, što je savršeno toplo. On stiže u ove lepe kofici, kartonskoj. Nije slan, ali pretpostavljam da ga tako prave da bi vi mogli po vašem ukusu da ga solite. Mada nije stigla 100, ali ono što je najbitnije, lepo je spremljen. S obzirom da je sečen na veće komade, više podsjeća na krompiriće nego na sam pomfrit, što bi se rekao french fries. Idemo dalje. Ovo je hrskava piletina, ona isto stiže u kartonskoj posudi. To već? Ovo je veća porcija, da. Onda bi trebalo da je 240 grama. Hrskava piletina je obložena kukuruzom, chicken in the corn, unutra je piletina ukusna, ali nekako previše uvaljan u ovaj kukuruz, tako da vi kad zagrizete, mnogo više osjećate kukuruz nego što osjećate piletinu. Izmerit ćemo temperaturu. Temperatura 49,1, isto kao pomfrit, što znači jako toplo. Ovo nije toliko hrskavo, kako biste vi očekivali, kao na primjer u KFC-u. Više pre bih ovo nazvao piletina uvaljana u kukuruz. Iako ova posudica deluje malo, mislim da je sasvim dovoljno za jednu osobu, zato što ima dosta tog kukuruza, pa se verovatno od njega i najedete. Ajmo da probamo to sa sosićima koje smo dobili. Sos, majonez. Fino ide u ovoj kombinaciji, s tim što je ovaj sos na neki fazon malo sladunje. Barbecue sos. Barbecue sos je savršen. To je bila hrskava piletina. U ovoj maloj kopici je 150 grama pilićih krilaca. Jako ukusno, lepo usoljeno, uopšte nije zagoralo, malo se čini kao da ima neku marinadu, baš lepo spremljena krilca. U ovoj maloj porciji vi dobijete 5 krilaca. Sad ćemo izmeriti temperaturu. 47,5 stepeni je temperatura. Ćemo sad da probamo kako su krilca sa svojim umacima. Uz pileća krilca mnogo bolje ide barbecue sos nego sef majonez. Ja sam totalno zaboravio da smo mi naručili čorbicu. To je trebalo prvo da otvorimo, verovatno se malo ohladila, a sad ćemo da vidimo kakva je. Upakovana je u plastičnu posudu i uvijena u aluminijum, da čuva temperaturu. Dobijete salvetu i dobijete kašiku. Plastična posuda, crna, sa provodnim poklopcem. Temperatura supe mislim da se uopšte nije promenila zbog ovog aluminijuma okolo. Merimo temperaturu. Temperatura 60,5 stepeni. Znači supa je održala svoju temperaturu i to najviše zahvaljujući dobrom pakovanju. Pa da probamo teleću čorbicu, ne supu. Ima dosta iskomodanog mesa, ima šargarepe, ima peršuna, slana je, ima mnogo dobar ukus. Nema previše ulja, malo je ređa, nije mnogo gusta, više podsjeća na supu nego na čorbu. To je bila teleća čorbica, teleća supica. Nama je preostao samo dezert. Naručili smo 2 pite, vanila višnja, vidite lepo spakovano u aluminijum sa nalepnicom, nugat šumsko voće i pretpostavljam da smo dobili gratis pitu nugat biskvit. Hvala Vivi Keženje. Pa da počnemo od vanila višnje. Kora nije mnogo debela, ima mnogo punjenja, mnogo vanila i mnogo višnje, ovo je sjajna kombinacija. Inače, ne merimo temperaturu jer temperatura je mlaka, ne bi sad imali relevantnu temperaturu, a bitno za ovu pitu je da je mlaka i to je to. Ajde, da je mnogo vruće, ne bi mogu da jedem jer zbog ovog punjenja unutra jer bilo bi mnogo vremena. Sljedeća pita nugat šumsko voće. Ova kombinacija zapravo ide.
više se osjeća nugat, znači pogledajte koliko je to bogato napunjeno. Curi na sve strane, tako da ja ne znam kako ovo jeste, ja ne mogu mazati se. To je bila pita šumsko voće nugat, a mi idemo da probamo i taj nugat biskvit. Inače ova pita nugat biskvit je u stvari Nutella plazma. Ona je malo manje filovana jer preovladava plazma, koja je nije u tečnom obliku. I ova pita je savršena. Meni su ove 3 pite bolje nego u McDonald'u. Neko su meko mnogo masnije i mnogo više testa ima, za razliku od ovih. To su bile 3 savršene pite i to je bilo to što se tiče Viva Casuala, a mi idemo na ocenjivanje. Vreme dostave. Nakon što sam naručio na sajtu, posle minut me je pozvala žena, ljubazno mi se obratila, rekla da me poručbeno očekuje za 45 minuta. Oni su ovde bili za 40 minuta, tako da 8/5. Naročito pored toga koliko smo hrane naručili. Cene su možda malo skuplje ako ih poredimo sa cenama roštilja po gradu, ali u odnosu na kvalitet hrane ja dajem cenama ocenu 5. Pakovanje ocena 5, upravo onako kako pakovanje treba da bude. Na ovo pakovanje ostali restorani treba da se ugledaju. Spoj lepog i praktičnog, sve obeleženo, sve termoizolovano. Danas smo stvarno probali brde klope, pa ajde da krenemo sa gurmanskom pljeskavicom. Gurmanskoj pljeskavici dajem 5. Topla i lepo pečena, mnogo dobrog ukusa sa dosta šunke i kačkavare. Sledeći navedeno je bio Viva Ražnjić. 4 različita mesa, 350 grama, takođe lepo ispečeno i toplo i što je najvažnije, dobrog ukusa i dobro usoljeno, tako da ocena 5. Filovani sendvič, za jedan sendvič koji restoranima ne predstavlja tako bitno jelo, sendvič je vrhunskog ukusa, isto tako i kvaliteta. Možda za nekoga ko ne voli toliko šunku je jačeg ukusa, ali ja bih mu dao ocenu 5. Šopska salata, srazmjerno ima i paradajza i krastavca, ima dosta luka i možda bi to nekom smetalo. Dosta feta sira, meni je jedino zasmetalo to što nije začinjena i zato je neslana, zbog toga dajem ocenu 4. Teleća čorba ima sve što bi jedna teleća čorba trebalo da ima, jedino je mogla da bude malo gušća, to ne menja ocena je 5. Hrska piletina mi se najmanje svidala od svega što smo naručili danas. Mislim da naziv treba promeniti u piletinu s kukuruzom ili u kukuruz s piletinom, jer ga ima previše. Možda čak i više nego piletina. Ne čini piletinu hrskovom, nego malo težom za žvakanje. Ocena realno 3. Pileća krilica, odlično začinjena i vrlo ukusna i zato dajem ocenu 5. A vi ako želite da se zasitite, uzmite ipak veliku porciju jer u maloj porciji dobijete samo 5 komada piletine. Pomfrit, ocena 4. Glavni razlog je taj što pomfrit mora da bude slan. Inače, pomfrit sam po sebi nije loš. I na kraju, stvarno ono što sam načuo nije laž. Pite koje smo jeli su stvarno bolje nego u McDonald'su. Mnogo fila, sjajne kombinacije ukusa i predobro napravljene, zbog toga dajem ocenu 5. Kao što rekoh, mišljenja i predloge pišite dole u komentarima, a vi mi lepo klopite do sledećeg videa.